Omašio je put totalno. Nije valjda, on ti tišao Aha, dok se... Da, pa samo dok se, aha. Dok se ono zagreje, da. Neće. Kaže, spašen pa dobro. Skrelovog profesora Zdenkola Zaljević, pećina je po njemu dobijala, znači te neke nazive i ovo. Ovdje, znači on odrađen taj neki deo zbog ulaza, ali taj jedini ulaz je tu gore. Ništa nije predstavljeno, znači to je to sve je to, da, priroda kako je, da. Je odrađen. Možete da vidite kada su obilne kiše, da, vidim. Lijepo je kada ima malo, znači tamo 1. maj otprilike. Aha, u maju. To obično tad, znači celom, znači to. Prirodnim putem voda je odradila svoje. Da. Znaš što u svoju posjeća ovdje? Novosađani kada dođu, oni vide pršutu. Pršutu, neke kao rebra, nešto, nemam pojma reći. Na sušenju. Na nešto su, da. Za jelo, zavisi, ako neko gladan misli na jelo. A to njih pršutira odmah. Odmah da jedu. Odmah, da. Samo što stigne, odmah da jedu. Možda smiljaka. Da. Eto, istračno mi. Pa dobro, da. Nije da nema, ima baš u veliko. Ona je dobila naziv po ova dva stalagmita, divovi, kitlopi, kako hoćete da ih ne zovete. Ovdje neko vidi. Na kićine je sjacka. Evo ovdje imamo ova dva pećinska poljupca koji su se spojila. Aha. Tu stoji. Super. Da. Da. Svašta nešto. Srećemo se svakakvim. Sa svakakvim ljudima, da. Provedemo da ovo, tako da. Da, dobro, da. Ovaj deo, on je u toku sa vodom, sa timnikom. Da. Stvarno je ovo. Tu malo voda, zato viš. Je to voda ili? Da, voda, kapica, viš. Nisam spasila se kao. Ne, fino stvar. Ovdje neko vidi bivola bez jednog roga. Pa meni je ovo podsjeća nekog demona, nekog kao s onim... Svako ima svoju maštu, kako će ne A? ovdje se dešava ovaj tok. Ili na nekog jelena i bizona, tako. Da, neko vidi bizona i jelena. Da, rogovi, da. Jacka. Taj deo tu je. Ovdje bi trebalo možda i... Ovo je Hajduška dvorana, ne vidite iz ovog ugla, recimo iz onog. Ovo je naš pećinski luster, tako smo ga mi nazvali. Luster? Da. Samo ne svetli. Ne svetli, realno. Sova, da, sova neka, ptica neka nešto. Da, neko čak vidi lik Hajduk Veljka, brkovi, oči, nos, znači. Pa baš ne bi rekao. Svako svoju maštu ako upotrebi, svašta će da vidi. Za brkovi mnogo malo. Pa dobro, da. Ovo je taj naš kraj stav.